Dodi, ona došla Marija. Kome Filipe je? Pas Filipa, a? Lepo dodavanje. A? Nije, nije bilo. Rekla Marija, ovaj golman naš, ovaj u zelenom, to je njen dečko, aha. Povuci, Maro. Aha, kako mene uvijek uvijek.
Držimo ljudi. Evo je. Hvala. Opa. Opa. Vidite, gore ide linija, ide linija. Evo naš. Pa gore. Među, ok. Dobro, dobro. Mani. Uja, desno. Uja, desno. Uja, desno. Treba maramica. Ti treba maramica. Ima ovdje. Da vam je... Gol. Da. Evo i tebe da bude na snimku. Hey!
drugu? Pa, odmah iz prve, bre, brate, mili. Samo je spustiti. Veliki na Novom Beogradu, onaj stadion. Znaš ti gdje je? Gdje je biti ime? Šovi, pobedi! Neka bežanija, neka bilja. Ali pomoći se, pomoći se. Peti blok, ovamo. Ima gdje je savjec. Bravo! Ali ovamo, to gleda. Lepeno, čuli. Thank you.
Šutni, brate, mili. Gde ste vi? Ćao, Lutko. Pa šta će dok smo se pokopili? A ko vam da mi se drve? Ko vam da mi se drve? Jan. Pa primili odmah gol. Pa da, primili gol u drugom minutu. Šta je jedan jedan? Alo. Alo. Jedan, primili gol u drugu minutu, treće, bez veze. Što? Pa, bez veze. Stefan mora da je spao. Ma nije Stefan ništa krivi, mi došli sami. I posle, muči se, jedva da došao gol. Ali lošo igraju, znači dodavanje, svako drugo je pogrešno. Ne koncentri se. Nešto, da li im ovaj teren ne odgovar, dosta je rapav teren, pa skakuće lopta. Pa dobro, manje više. Ali... A u golmanu, zvajte. Alo? E, dobro jutro, kaži. E, na utakmici sam zato, kaži. Dobro. Pa ima, to, pa nema autobuska stanica, tu ti isključenje, ono Bežanijska kosa piše. Odatle? Možeš da se vratiš, možeš. Samo pređeš mostom preko autoputa i dođeš. Kad se isključiš, posle možeš opet da se vratiš. A misliš u kom pravcu da se vratiš? U pravcu Niša ili u pravcu Rume? Možeš da se vratiš, naravno. Pa kažem ti, Bežanijska kosa piše isključenje. Da. Ma ima tu mesto za parkiranje, tu ti je onaj Mezeta i gore Merkur, bivši. Sad onaj oko. Oćeš maramicu, imam ja. Pa, strane, što sa strane, otko znam, gde ste se dogovorili da se nađete. Pa to je to isključenje. Pa da, ima, možeš, ma da. Ajde, ćao. Thank you.
To je moj unuk. To je od Vesnine sestričine sin. Od Vesnine rođene sestre, od ćerke sin. Da. Koji živi u Švedskoj i igra fudbal. Znaš, Dragan, on živi u Švedskoj i igra fudbal. Samo Juri Filipa za dresove, da mu daje dresove. Užas, ne mogu da se spoje. Pa dobro, pazi, znači nema kratkih pasova. Odavno je tu. Ovo je Filip je odrastao ovde na ovom terenu, Bežanija. Omladinci, pioniri, omladinci. Ne, spori su nešto, sporo, ko da spavaju još. Leto, izlasti. Pa da. Pa žive u Švedskoj, ja. Ta sestričina i zet i... Gol! A sad... Autogol! Ne! Nije, ne, realno jeste offside. Jeste offside ako je ovaj godao gol. Realno jeste offside. Ja nisam vidio. Ne, zato što ovaj poslednji bio, realno offside je bio. Realno jeste bio offside. Jer je ovaj što je pipo, da nije pipo loptu, ne bi bio. Ali pošto je pipo loptu, pošto je pipnuo loptu, bio se, realno. Ma dobro, ne treba, ako nije regularan gol, ni ne treba da ga priznaju. Meni se čini da je. Penjarol. Penjarol, da. Ma on je poslednji na tabeli. Poslednji. Se učinuo autogol. Offside. Sudija pogledao je VAR. Ako je ovaj iz offside-a šutirao, pa ne računa se što je njihov zadnji igra. Ne, ali nije njihov, ja mislim da je naš zadnji igra. Filip. Ova dvojka je bilo offside. Dvojka koja je dao gol, posljednji dir lopte. Hoćemo da upotrebimo sudija VAR, da vratim snimak. Ne znam koliko može da se vidi. Mislim, mada dobro, ovo bi se možda i vidio. Bilo je očigledno. Dobro, delove su vidi šišali. Delove su šišali. Pa, dobro, nešto. Oni su napravili tamo onaj manji malo teren veštaka, znaš. Uglavnom tamo treniraju, znaš, ovo je onako za... Ima jedno, tamo iza je veštak. Od kućice do jednog, viš da je gol tamo. Iza ograde. U kavezu? Da, u kavezu. Jeste manjija, tu treniraju gol. Pa to je glupo. Na tom veštaku. Pazi, ali glupo je. Mislim, trenirati na tom, a... A ovde im, ja mislim, igraju, ne znam da li Bežani ovde igraju još uvek ovo mlađe kategorije. Pretpostavljam da igraju kao što. Stjepan je ovde igrao proti Bežani, kad je za grafičar. Da, tu je Bežan, tu je... Kažem ti, Filip odrastao na ovom terenu. A ovo što su me opsedali ovi zoomke da stavim snimak na YouTube. Slali mi poruke, molili da se stavi snimak. Ja sinoć stavio snimak, odmah su komentarisali. Ovo treba gledati, ovo je... Ja se sve ugrizao za jezik da ne odgovorim, jer amante se kakva je, ko da je neka utakmica bila. Dobro je bila. Pa ne, mislim, znaš, ispada da su oni, ne znam ja kako igrali, pa ništa nešto naročito nisi. Ja znam da si ti navijački nastroje. Pa dobro, ali nisu nešto tako, znaš, da kažeš da su izgazili, ajde, jeste rezultat 3-1, ali nije. Dobro, nisu izgazili, ali
naši su glupo igrali. Pa. Toplo, hladno, posle 1-1, pazi, imali su ih i pre 1-1, onu prečku. Pa samo ona, da je ova prečka bila gol, potpuno bi drugačija utakmica bila. Da. Loš, Buja. Da, sad igraju u prvom sastavu, početka. Pa nema Galića. Šta je on povređen? Pa nemam pojma. I sad Filip igra, vidiš, nije na njegovo mesto igra peticu. Sad mlađi i Filip igraju zadnje vezne. Da. Ali ta lopta, oni sad recimo tu loptu treba da opet greš. Tu loptu je trebao da izbaci prvo. Da, da. Nema kontrolu na terenu. O moj, to možda i ne ode. Zadrša je trava. Bravo. Onda, kad smo gledali basket, ko sam popio dve rakije. Ne, dobro, rakije. Kako mi loše bilo. Što? Noću. Mantalo mi se. Ne znam. Ne, dobro. Sinoć kod Lakije. Probam rakiju. Otrov. Šta znači otrov? Znači, na grlu. Izgore mi je. Pa, odmah. Odmah, iz momenta. Dobro, rakije mi dobro. A mlađe, nemoj na pamet, nemoj na pamet, je. Duga, Buja! Reci mama što si htjela. Zašto ga nisu primjeli? Hladu je. 48 sati, naravno. Mama, ostavi se toga. Ako mu je njegova doktorka rekla za ponedeljak, neka ostane. Sutra ne studi uđu. Nego? Dobro. Dobro, i šta sad? Majd, neće. Da ne, sad... Dobro. Dane. Na utakmici. Filip šutira penal, znaš. Na utakmici smo, Stefane. Lepo. Ama, hajde, pusti.
pola jedan. Ništa, samo nek leži, neka ovaj, promenimo to što kaže i ovaj, normalno i nogu da digne. Halo. Ej, mama, ajde prvi. A šta ako je prokrvalio? Na, to vidiš. Dobro, a šta bi ti sada? Objasni mi. Šta bi ti sada? Alo, reka, ako mu doktorica rekla, znači da ide, onda ne ide. Eđo! Vijenji, ti mi. Vijenji, ajte. Da. Dobro, dobro, dobro. Još, ajde. Ćao. Pa samo da te ne zvekne lopta u glavu. Da ne možeš da izvučeš od žite ograde, a da... Mašine idu. To je turao vas. Noćas. Pa, ko? Nije me zvao. Ne. Pa, čekaj, šta sad? Dobro. Jes, pokvario. Ile. To se radi što sam ne pati. Dobro, dobro, ako mi se ne javi, recimo samo da mašinu mora da ostavi na okretnici. Sam si. Jeste, da je nagur. Jeste, sve je slobodno. Jeste, znači, da, izvuče sam, zakači, napred i nazad. Zeznu ga, Filip, a? Na točkovima do stanice. Do stanice, znači. Sve je spremljeno. Jest. Ona je nulovana, znači može da uključi produžni vod. Sve. Dobro, nervozni pa psuju. Jest. Ok, paži. Ajde, hvala ti. Ćao. Malo, ne Mario malo prečilo. Ko dede? Neko. Ko dede? Ne? Ej, držite. Nemoj da se zezat malo. Svaka stavljaš mi ruke prekladiti. Ja sam umu. Samim čovjek stoji, između njih dvojice sam stoji. Neverovatno. Kakav je gol? Obični šut ili sa glavom? Nogom. Boli. A bio sam, između dvojice naših on sam je. Dade im čovjek dva gola, taj dao i prvi. Uja primio gol. Da. Ma zakasnio, dok smo otišli po nju, ona spavala, da ti doručko. Pa, dobro. Gde ćeš u teren? Gde budeš ti? Kaže, Mira, ti ubaci sedište, kaže, ja idem. Ja sad pola sata neće biti, tako je bilo. Nisam igrao fudbal kao 4 dana. Tražio trener da te ubaci mesto Filipa. Ne, nego tražila me Barca. Barca te tražila. To je već konkretna stvar. Stalno im beži lopta. Da,
da li je to do terena, da li oni nešto, ali... Pa to je to nema. Gdje je bio? Koga navija? Koga navija, Sofija? Navija za Ujo. Jesu. 3-2. 3-2. Zvezde igraju kao da noćas nisu spavali. Tako je, bravo. To je akcija. To je akcija. Opet nema onog levog beka. Ono što je povređen, što je ušao drugo povređen. Pa ne mogu. Mislim, nema ga ni u sastavu, a ne vidim ga ni na klupu. Pa nema, ja ne znam koji je uopće na klupi. Cvele i ne znam ko ne znam. Jura, ovdje je onaj bek, onaj što je kick. Pa to, cvele, levo. Levo sedi se od cvele, bek. Opstaje. Ne, kraj, polovreme. I gotovo, prva runda.